Šta ti treba? Šta ti treba reći da ti damo? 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 Alo? Šta ti treba reći da ti damo? Ma da. Šta ti treba reći da ti damo? Alo? Prst u pičku, prst u pičku, dok grizite za sicu, gurem ti prst u pičku, prst u kupi, prst u kupi. Reperi su jadni, kriju se iza jačih. U čemu je vaš problem, nemojte kitu da vadim. Jebaću vam pleme ko da rade me kristali. Iza zidova se okreće neviđena lova, roba šteka se u guzici i smrdi na govna. Na pučku dođe sa masažom, opustite. Stavi pilule u piće, vezam, probudiš se. Brige. Neka se vesele sve dude kad je žderen. Dođite kod mene među sise da ga metne. Kada vidim pravu sisu ja se ponašam ko kreten. Ako napolju je mrak, ne do Bog da te sretne. That man should be arrested immediately. A skraćene cevi mi cimaju rame. Moj gan je pedom, prska na klince. Moj gan je pedom, prska na klince. Šta će reći, da li će preći preko svojih reči? Kad ovo bude imalo milku za par meseci. Mi smo Unija, to ti je za scenu refresh. Kači kurac na fejsu, mi smo sveži ti leš. Kada budeš snimao spot, napuni ga golim ribama da budu hot. Ciljna grupa su nam napaljeni Azijati koji nemaju porniće pa će na tebe drkati. Na tebe drkati. I don't understand. I don't know what's going on here. He's lost the plot. He's completely lost the plot. Ja sam iz fazona, neću bez kondoma, ali opet jebem repere u bulje pa u mozak. Budim se sa tvrdom kitom jer sam se peglao sinoć. Budim se sa tvrdom kitom jer sam se peglao slikom. Peder! Ponekad nas se posreći, jebemo narkomanke raspale na slobodnoj posreti. Teže gotivna boja, žuta kurva sa Tajvana mi donira organ. Ljubičasti hedovi i naranđasti hedovi, Ujedinjene nacije i svetlo plavi šlemovi. Benetton ujedinjen, koks je boje mermera. Dugine boje, to su danas boje pedera. Kaljinica boje lila i nozdrve boje spida. Reši problem sa sekretom koje ti je boje Leonardo voli plavu boju, Rafaelo crvenu. Splinter je pacovčina za kamenom u bubregu. Oko mene samo lepe žene, ja. Da se ne bih obesio, sklonili mi kvaku. Zovi me Treša Trešanović, u čega desetka Deki Skanković. Tu ispod mojih muda, tu ispod mojih muda tebe čeka moja budra. Tu ispod mojih prepona detura glavu kurva. Tu blizu moga kursa, tu ispod mojih muda. Treće jaje, donosi mi pare. Treće jaje, svi ortaci gaje. Neću žvaku nego kusur, neću žvaku nego kusur. Neću prosek nego luksus, džavolu prodao sam dušu. Jebote. Nije još došao, ali evo ga sad će. Ispadneš lako ko paket kroz gaće. I svakom geju zna se, rasjetana bulja. Kad za više kila padneš, rasjetana bulja. Sa mnom si uradi ser, čak i peglu baci. Oni ble na uglu, a ja ih ne vidim burac. Oni karaju fujer, makaraju moj kurac, makaraju moj kurac. Svesno ruke prljama, obraze uvek čiste čuva. Plave okice i kosa plava, izgledam ko švabar. Moraš ti da banjavaš ko njega na gajbu, gde ga čekaš u dnevnoj sobi kraj njegove babe koja ti priča šta su joj švabe radile 41. i da joj se to svidelo, pa ti on izađe onako plave kose sa plavim očima iz sobe dok nosi majicu Kosovo je Srbija i nudi ti 0,4 jer nema više. Zdravo, ja sam detojem, volim kada letujem. Tada s mlađom bičetinom mnogo bolje četujem. 15 do 17, moja ciljna grupa, jer najjači je action dok ne razlavi se rupa. Žale me nje poznaje, jer isto smo godišnje. Rokno bi se kad bi znao ko je sponzoriše. Kešom odiše, mi godine prikrivam. Imam pola veka, ali klinkicu ispinkiram. Ja je 10, drugo ja je 10, a 50 pušte ko u pičku tvoje sestre. S Ivančićem sečem, pravimo pakete. To je kraj kuća. Vagica na stolu, kurva je na dopu. To je kraj kuća.
Padnem ti u kraj, gracata. Nisi dono pare, e pa desi će se naplata. Gurtu, pa pa pa. Nisam nikad više krvi vidio nasred asfalta. Padnem ti u kraj, gracata. Moja desna ruka pokazuje puno talenta. Grti, na tvoju kuću mora. Padnem ti u kraj, gracata. U kolibi znaš da ima puno kućometaka. Nasledio davno još od predaka. Familija, Alini Hudini u štepu mnogo kesica. Hudini, Alini Hudini on neće da dobije no. Madonna Luigi ko ne me radi na ljubite bačala. A nažu Madoni to slučajno da nisi povrađala, nisi povrađala. Gre bebe u kuhinji umalo se zapalila. Mnogo je gorka. Pa je pomešao sa malo soka od ananasa. Njam, ono in the kitchen. Gre beba izvazoma in the kitchen. A naše droge ni na šta ne liče. Vidim celuli buljetinu, pravim talaščiće. In the kitchen. Gre beba izvazoma in the kitchen. Čučela ispre mene, mala da si čučala. Fino da si me cucala. Gudalica, vidimo se poslije, bato moj. Mnogo sam drogiran, bato moj, ajde čučelica. Budra, kraj kokain je žurka. Ja kokain ću mrzak da ti lice. Kurva, moja jeba droga. Vrtim, mutim, učljivi stuke i treti. Uči se lepak, pušim, ko ti još? U šerpi na ringli, u pajpu, meni je gas. Gas, mamu vam jebem. I dana kada neće da se digne. A to je bilo kad je kuja ružna kao splinter. Dikao sam sikter. Bežite žižniševi, porem hoću, mogu na leđima piše mi, ali pak su mi priseliti klitorisi kiseli. Može pali gajbi ako pizda ne miriše ti. Oštim kao crnja, oštim kao crnja, oštim kao crnja. Mandigo Mustafa, oštim kao crnja, oštim kao crnja. Oštim kao crnja, Mandigo Mustafa. Oštim kao crnja, oštim kao crnja, oštim kao